Ma dove sei? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Nastavljaju se problemi iz prošle epizode sa hladom. Sad je raskopusao neku plastiku u kretu, mali smećar. Ako se sećate isto iz prošle epizode, kada je bio gocijan brat, i takmičili smo se u košarci, ja sam njega uništio! Lik se nije pitao, odvalio sam ga, znači, bro, koliko se koša više dao njega? 500 koša sam dao više njega. Bilo mi je žao, bolo je bio tužan, posle je plakao, mislim to nismo snimali, zato što ono je bilo onako malo previše emotivno, da se ne potreste video gledate, i hteli smo da vam damo utešnu nagradu, što je usisivač. Stvarno ćemo kupiti usisivač. Ne znam, pozvam šta može za utešnu nagradu, možda put negdje u Tursku na letovanje, novi mobilni telefon, neke sportske patike za basket, to što on voli basket iako gubi. Odlučili smo ipak usisivač, da možda usisa te suze. Koji mu idu niz obraz, a ne ogrebo. Jel imam ranu? Pogledam, pogledaj, umirem. Šta je ovo? Bubuljice. Ojoj, bra. Ti si meni mladež sa... Ti se ko... Iščupala si mi mladež. Hlad liž da prođe, čuo sam. Imaš ranu, ti kjer liž da će te proći. Hlad liž mi ranu! Ćao. What's the meaning of stone? Oh my god. Razmišljali smo Goce i ja da ne bude utešna nagrada, nego da ima opcija da to bude trofej. Neću da ga izazovem u bilijaru, ko što je rekao da on kida bilijar. Mislim da nije rekao da kida, rekao samo da igra. I hoće Goce da mu zavežem oči da on pogodi šta mu je poklon, utešna nagrada ili trofej, ne znam više nije. Ja ne znam moj stav, bre. Sada ćemo brati odlazak komplikovan malo više nego što treba. Ovo je u suštini originalno bio, to je utešni poklon pošto si izgubio basketu. Međutim, može biti tvoj trofej ako me pobediš u bilijaru. Znači moje, definitivno. I Goce reka treš da pogodiš zato ne hoću šta je. Ja ti budu skutiti i skontaj šta je. Šta? Skate. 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 Nije skate. Ima, ima jedan deo, jedan deo što ima na skateu. Evo, hajde, Goce ti otkrio. I nešto definitivno što ti treba. Za faks? Pa, možda možeš i na faks koristiš. Mother C. Ovo si sivač? Da! Wow! Wow, vrate! Iz prve, vrate! Oh my god, this shit is perfect size. Kada smo gasili kameru, dobili smo batina, izbaci nas je bula zato što je rekao zašto mi niste uzeli trtinet. Ja skontala da imamo težak život. To snimam, sad imam da jedem, moram da snimam, brate. Ne idemo da jedemo kao prvo. Cijelo jutro si se žala, ja sam se ugojila, kako ću stati u venčanicu? Jednom u životu se venčam i ja ću biti debela. A idem da jedem, da snijem, kako jedem. Uglavnom, bol ima časove i moram da ubijemo vreme. Tako da idem sad Goce i ja na neki dejt. Ja ću se borimo za usisivač. On je rekao da toliko veruje u sebe, da ako izgubi, mi nosimo usisivač nazad. Oh my god, izgubi. A ja ću da glumim Gocu, ti kaži bilo šta. Oh my god. Oče, ima sam nos tako izgubi? Ja, normalno. E, čao, e, ipak si mu otkazala predavanje, možemo sad odmah na bilijar. A može, ajmo. Aj, brat, vidimo se onda. Aj, čao. Pod jednom ženom imam još jednu sivač. Opa! Hvala što je u sam.
Ja, ti dobijene. Ja, mora sad ja ga pobedim. Najgore gusit pobjetar pobjedila mene. Da, da. I tako se ljudi osvijel sisivač, ali ja to kažem, boli igramo tri dobijene, mislim, klasika kad gubiš to uvek kažeš. Mislim, ja to stalno govorim. Tako da igram sad na tri dobijene, možda ima nade za bolet. Igram sad protiv Goce, a što najveće fora Goce mene, 90% partije Goce mene pobjedila, tako da ne znam. Sad sam pod stresom, pritisak sam ovdje, da? Opa! Šarene. Ovako se razbaci, pa nikad. Gledaj ga što srećan. Sisivač je naš! Ja, rekli smo 4-1. Šta? Mora dva put sa mnom, dva put s tobom igram. I šta ako tebe pobedi? Onda pet. Onda pet. Ne znam da li ste skontali, ali Goci se baš daje usisivač bratu, što ima smisla. I možda ako Goca pobedi, to je to kraj. Za dlaku te pobedi, ja. Sad ja opet igram finale. Sad ješ više pritiske, ja. Nemoj da. Ne. Bravo, sam se ovo sivač mi unište život. Isisao mi je dušu iz tela. Pobedio me dva put, tebe jednom, to je tri. Bilo je kišno veče i tada smo se rastali od Boleta. Bilo je vrijeme da se vratimo hladu. Divimo kakav je nered napravio stanu. Hlad, stop. Mali pišenjica. Hlad, šta je bilo? Jesi bio jako depressed. Sam ti puno fal. A jo, ali intensely. Ljudi, imamo problem, to sam ja siđu iz budućnosti. Kad smo snimali ovaj sljedeći deo, što snimali smo pre kraja baterije na kameri i kamera se ispraznila i nije sačuvala klip. I onda sam ja, dva sata sam pokušavao budem haker i neko sam uspio da povratim fail, a s obzirom da ima taj neki bug, pošto se nije završio klip jer se ugasla sam kamera, ima glitch. Ali dalje je smiješan klip, iako glitch nije ovako cool, cringy, ali opet je smiješan to što se desilo, uživajte, nemojte. Hlada inače uništava sve igračke, i onda sam ja bio u fazonu, ajde uzem jednu koja je dobra, koja je neuništiva, i onda razumijem što s njom može se igrati godinama. Bra. Kupili smo neuništivu patku, znači cijela fora je toliko težak materijal da se razranda, i pogledajte ovo. Uspe, znači uspe da je rastavi, znači. Hlada, šta je ovo? Ti ne možda imaš lijepe stvari, zašto si divljak. Pogledajte Gocu koliko je propala. Pojeli smo sav hleb, prodavnice ne rade. I ne jede neku šunku i krem, bez ičega. Evo ti jedi, ovo je dijetalno. To je Ikea, vidim. Prank! YouTube pranks! Koji si ti reper? Pa koja je poenta toga bila? Aaaa, peče. Goci, iritira mi jako oči. Ne mogu, moraš ti da mi opereš, nema gledam. E, čujem plaću vode. Goco. Čula sam vode. Goco! Dobro, opraću u kuhinji, a ti spava danas u WC, evo. Nemoj polijati, nemoj polijati, držim kameru na sebi. A nemoj dare, ovdje hladno mi je. Pustoš mi pljesno, facija! Pljesni ti mene. Ajde. Ajde. Ljudi, nemojte tući žene. Samo ako oni kažu da je to okej, nemojte ni onda u suštini. Gdje je pena? Di si? Di si sakrila? Ne može se zaključati. Ne može, Goco! Hlad, otvori vrata. The meaning of so good. Evo, uvijece. Ti je bilo bully kad si bila mala? I stukla svoje drugarice i drugove? Ne. Što da meni to radiš? Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu.
Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Aj, odglumite razgovor. Ti kao goš, halo. Ti kaže, evo, otkazali su mi predavanje. Aj, igram bilijar. Halo. Evo, red, kaže. Obrnute, samo kaže.